Planom upisa za školsku 2018-2019. Godinu u Pirotskoj gimnaziji predviđena su dva odeljenja društveno-jezičkog smera, jedno odeljenje prirodno-matematičkog, jedno bilingvalno, kao i odeljenje za učenike sa posebnim sposobnostima. Naravno, ukoliko bude zainteresovanih, bit će nam odobreno to odeljenje. To je nešto sasvim novo. Svega nekoliko gimnazija u Srbiji ima to odeljenje, s obzirom na to da je od 2017-18, odnosno od ove školske godine, uvedeno to odeljenje za decu sa posebnim sposobnostima za informatiku. Mi ćemo obavestiti naše osmake. Nedavno nam je stiglo obaveštenje iz ministarstva da naša gimnazija može da računa na jedno takvo odeljenje. S obzirom na to da je novina, rekao bih da će ta deca polagati ranije prijemni ispit u maju. Posle uskršnjih praznika profesori Pirotske gimnazije pripremaće osnovce za završni ispit. Negde do početka juna će naši profesori raditi, naravno besplatno, sa decom i pripremati ih za završni ispit iz srpskog jezika, iz matematike i za onaj kombinovani test koji sadrži pet oblasti. To za njih nije novina, već su i prethodne generacije polagale na taj način. Tu su geografija, biologija, istorija, hemija i fizika. Od ove školske godine uvedene su opšta, stručna i umetnička matura, a sve u cilju nacionalne strategije obrazovanja kako bi se regulisalo polaganje prijemnih ispita za upis na fakultete.